Dobrodošli na YouTube kanal Ključevi univerzuma. Moje ime je Predrag Petković, a u ovom videu sam hteo da ispričam šta je to što nas očekuje u narednih mjesec dana, naročito kada je u pitanju ljubavni život, pa možda i negde dva mjeseca, vidjet ćemo kakvi će se tranziti otvoriti, da malo obratite pažnju, znači na maj i na juni, pa možda vidjet ćemo i na juli, vidjet ćemo dokle ću da kažem da gledam ove tranzite, zato što se već od sutra, od 4. maja, 4. 5. 4. svibnja ove godine zapravo Venera približava kaput Algolu jednoj vrlo destruktivnoj zvezdi. Čim ona bude prošla tu poziciju, za njom ide mjesec, čim prođe mjesec, preko Algola prelazi sunce i tako ćemo mi otprilike negde, čini mi se, do kraja maja otprilike imati vrlo problematične tranzite kada je u pitanju tranzit sunca, mjeseca i Venere. Te tri planete naravno povezane su sa ljubavno-emotivnim životom, jer Venera uvek predstavlja odnose, brak, ljubav, mjesec, ženski princip i žene, sunce, muški princip ili muškarce, tako da su svi uključeni u ovaj vremenski period i mogu jednostavno da očekuju različite promjene, različite stvari. Naravno da se neće sve odnositi na kompletnu populaciju, ali oni koji su u nekim problematičnim odnosima gdje već postoje neki izazovi, sukobi, konflikti, nezadovoljstva, svađe ili bilo kakve druge napetosti, druge neke negativne energije koje su se uselile u odnos, obratite pažnju, naročito u ovih mjesec dana koje nailaze, jer su oni vrlo veliki izazov, ili to je vrlo veliki izazov kada govorimo o odnosima, jer kao što sam rekao, sve tri planete prelaze preko, kroz treću dekadu bika, odnosno tamo gdje su stacionirane i broj zvezda koje se zovu Plejade, ali i pre toga naročito kaput Algol, odnosno glava Meduze, koja je vrlo, da kažem, problematična zvezda, kaže se u astrologiji jedna od najloših, pa da vidimo šta će se otprilike tu dešavati u narednom vremenskom periodu. Evo, završio se Uskrs, to smo svi negde proslavili, svako na neki svoj način. Neki veruju da to ima veze sa nekim hrišćanskim praznikom, iako to apsolutno nema nikakve veze sa time. Znamo svi da je uopšte Uskrs, farbanje jaja i sve što se toga tiče vezano za mnogo starije tradicije, koje su jaje uvek slavili kao simbol plodnosti, simbol novog života, simbol radosti, simbol zabave, simbol svega onoga što predstavlja lepo, sjajno, šareno, zdravo, novo i sve ostalo što negde sam po sebi predstavlja. Inače, sam Uskrs i samo jaje ili uopšte cela situacija vezana za to je isključivo vezana za žensku boginju Astaratu ili Ištar ili Ostereu, kako je nazivaju u različitim tradicijama. I uvek se taj praznik povezivao sa nevinošću, šalom, dečijom zabavom, plodnošću, seksualnošću i svim onim, da kažem, elementima koji donose radost, koji donose novi život, koji donose, da kažem, jednu vrstu lepote življenja. U tom kontekstu je uvek to povezano sa prolećem. Proleće je sam simbol novog života, rađanja prirode, kad priroda cveta, kad buja, to sve možete da vidite kad šetate kroz prirodu, također svi mirisi koji se tu pojavljuju. Iako sad ovo vreme i ova proleće unazad, koja su verovatno nekim oblikom promene vremena promenile ono što je negde proleće stvarno bilo. Ako se setimo tog proleća iz neke, ajde kažem, skore prošlosti, ono ipak izgledalo
mnogo, mnogo drugačije i zato se jaja i farbanje jaja isključivo povezuju znači, sa ženskom boginjom Ištar ili Astaratom ili Ostreom ili Izidom, kako je ko u kojim tradiciji zove. I sama po sebi je uvek su ove boginje vezane za plodnost. U našoj tradiciji, odnosno slovenskoj, to je boginja proleća Vesna, za koju se takođe vezuje simbol plodnosti, novog života, lepote, odnosno svega onog što nagoveštava plodnost. Samim tim, jaje, uvek znamo da je simbol plodnosti, jer iz jajeta ide novi život, bez obzira da li je to jajna ćelija, da li je to jaje ili je neki drugi oblik života. Jaje se je smatralo kao semenom novog života i zbog toga su jaja povezana sa plodnošću, odnosno sa seksualnošću, sa svim tim elementima koji donose novi život, a mi znamo da novog života nema bez sjedinjenja, makar u ljudskom, da kažem, društvu, spermatozoide i jajne ćelije i novi život nastaje na taj način kao i kod nekih drugih, da kažem, stvorenja u prirodi i svi smo na svoj način proslavili taj praznik plodnosti, seksualnosti, novog života i novih nekih da kažem, možda planova u našem životu. Znate svi da je proleće, još od proleće, da prolećne, da kažem, od početka proleća, od ulaska sunca u znak ovna, imamo, da kažem, poziciju novog kola, novog ciklusa ili nove godine. Znate sami da nova godina, odnosno 31. decembar, bilo koje godine, nema nikakve veze sa novom godinom, da su to ostaci Saturnalija ili Saturna koji se u Rimu obožavao. Spremam jedan video koji će biti na temu Saturn, Saturnizam, Satanizam i sve religije koje su povezane sa obožavanjem Saturna ili Saturnizma, odnosno Satanizma. Pa ću taj video da izbacim verovatno narednih dana. Nadam se da ću imati vremena da ga snimim. Ali mi znamo da su svi ti praznici zapravo nešto potpuno drugo i da nemaju veze sa onim što se danas dešava i slavi. Ja sam čak imao na ovom mom novim nekim društvenim mrežama i neke komentare, jer su slike koje sam postavljao bile netipične za većinu ljudi koji misle da znaju šta u stvari predstavljaju jaja i kako su oni praznik i da su simbol plodnosti. I da su tu slike vrlo lepe, slike onako života, šarene, lepe, sa jednostavno vrlo onako malo interesantnim, a pomalo intrigantnim, što je sve simbol plodnosti i, da kažem, strasti novog života, koje se uvek manifestuje kroz ženu i kroz ženske boginje. Pa i tu na slici bila jedna ženska boginja, koja je oličenje lepote, plodnosti i svega onoga što ženski princip nosi i što sam po sebi uskrs i jaje predstavlja, a neki su to koji nisu znali o čemu se radi i kakve veze to sve ima, to nekako malo ružno komentarisali, ali stvar je samo u neznanju i nepoznavanju nekih tradicija odakle zapravo ovaj praznik negde i dolazi. Jer jaje se obožavalo još u drevnom Vavilonu, u ranim raznim tradicijama, rekao sam i povezano je sa velikim jajetom koje je sa neba palo u Eufrat, a iz njega se izlegla boginja Astarota, Ešter ili Ištar, kako je zovu, i zbog toga jaje predstavlja zapravo ovu boginju i samim tim je povezano znači, sa simbolom plodnosti kao sam ženski princip. Takođe i boginja Cerera, ili Ceres je povezana sa jajetom jer se u njenoj ceremoniji nosi jaje kao simbol plodnosti, kao što se u Bahusovim misterijama takođe blagosiljalo jaje dok su Kinezi farbali jaja za svoje religiozne proslave. U Japanu su ga obojili bronzanom bojom dok je u Evropi jaje bilo simbol plodnosti, simbol proleća, novog života i svega onog što sam ženski princip negde i nagoveštava.
tako da je u skladu sa tradicijom ovog praznika i te slike su bile objavljene, za koje su jednostavno oni koji nemaju nikakve veze, nikakvog znanja o ovom prazniku, negdje su ga prihvatili na neki način, jer su isprogramirani da on znači nešto što to uopšte ne znači. Pa, gospodo, prelistajte malo stare tradicije, stare, da kažem, religije i sve ono što je povezano sa ovim praznikom, pa ćete onda shvatiti da su vaši komentari, da su jednostavno fotografije neprikladne, zapravo samo vaše neznanje, da jednostavno ne znate da je to povezano sa ženskom boginjom plodnosti, lepote, novog života, sreće, zadovoljstva i proleća i da su slike prikladnije od bilo kojih koje ste vi postavljali jer ne poznajete pravu simboliku onoga što se zapravo vezuje za ovaj praznik. Šta sam još htio da kažem, Egipćani su jaje povezivali sa suncem koje su zvali zlatno jaje. Perhijanci i Egipćani su ga bojili i jeli tokom prolećnih praznika, znači onda kad je proleće. Dakle, jaje je bilo simbol plodnosti novog života, proleća, novog ciklusa, novog kola. A šta je novo kolo? Proleće, početak novog kola, onda ide leto, jesen, zima. I za Uskrs se pale velike vatre, negde se po običaju preskaču i to je označavalo pobedu proleća nad hladnom i ledenom zimom, znači pobeda novog života, jel tako, nad smrću, što sam predstavlja sama zima, što naravno neki su kasnije taj svet običaje prisvojili na neki svoj način i predstavili ih kao njihove, a zapravo nemaju apsolutno nikakve veze sa tim. Pa čak i čuveni uskršnji zeka, evo i mi smo ga ovdje imali, da ću da vam pokažem. Evo ga uskršnji zeka, baš simpatičan, da vas pozdravi i uskršnji zeka. Tako da čuveni uskršnji zeka je u stvari u svim ranijim tradicijama, duhovnim, spiritualnim, bio povezan sa plodnošću i nema nikakve veze sa nekim, da kažem, hrišćanskim običajima, eto, čisto je to da znate, već sa starim nekim prehrišćanskim religijama koje su obožavale, da kažem, čistu energiju i božansko kroz prirodnu formu i prirodu i živeli su u skladu sa njom. Tako da uskrsni žeka nam dolazi zapravo u hrišćanstvo iz davnih nekih vremena, povezane sa mesecom, jer su ga Egipćani zvali, zeca su zvali što predstavlja otvorenost, razdoblje, ciklus i zato su ga povezivali sa mesečevim menama, koji su opet povezane sa ženskom boginjom i sve u svemu, sve ovo ima veze sa obnavljanjem, znači novog života, koji je uvek povezan sa plodnošću, samim tim sa seksualnošću i sve ono što se na neki način govori suprotno tome je nešto što je kasnije samo tumačeno na drugi način. Hrišćani su recimo Uskrs, kaže se da dolaze rano na jutarnju misu i predstavili su to kao praznik Hristovog jutarnjeg vaskrsenja, međutim čak i pitanje, nećemo dolazimo u temu vaskrsenja, ali smatra se da se to zapravo nije dogodilo ujutru, nego tokom noći, tako da to opet nema sa tim veze, je Marija Magdalena, njegova nevenčana supruga, koja je rodila njegovu decu, zapravo došla na njegov grob dok je bio mrak i već ga nije bilo. Tako da u suštini imamo puno tih stvari koje negde treba da naučimo, da bismo mogli da komentarišemo nešto što apsolutno nema nikakve veze sa onim što vi mislite da ima. Ali ajde da vidimo šta se polako, šta se dešava, ja ću samo da uključim tablet ovde, moram malo da sadnem glavu i dole, jer tablet sa pozicijama tranzita je ovde negde i hoću da bacim pogled, znači ne ono što sam na početku rekao da ćemo da uradimo. Evo 4. maj,
Pa idemo nadalje da vidimo šta se ovde dešava. Venera, planeta ljubavi, lepote, blagostanja, zadovoljstva, strasti, seksualnosti, braka, veza i svega onoga što jednostavno sa Venerom ima veze, ona se polako ne kreće, nego Boga mi već je stigla na kapu Talgol. Ona će na Algolu biti tačno za 3 dana, kad bude došla na 26. stepen, 26. i 27. gde se Algol tačno nalazi, ali se smatra da je već 24. zapravo, izvinjavam se, već 25. stepen na kome se Venera nalazi, gotovo je egzaktno na kapu Talgol. Ona će tu da tranzitira, koliko vidim, do 9. sad ćemo da proverimo, do 9. maja ili do 9. svibnja, kako se kome više sviđa, ove godine naravno, i tek onda ona ulazi 9. koliko vidim u znak blizanca, znači 8. je još uvek na 29. 40 bika na roju zvezda koje zovemo Plejade. Šta će se dešavati prelaskom Venere preko kapu Talgola kao najopasnije zvezde? Ja sam jedan klip snimio na temu kapu Talgola, odnosno šta on znači. Ne bih hteo ovde previše da ga opisujem. Pisat ću dve rečenice. Znači, kapu Algol, odnosno glava meduze, predstavlja odsečenu glavu meduze koju je ubio ili čiju je glavu odsekao Persej, jedan antički junak ili heroj koji se s tom meduzom borio. Ona je postala čudovište tako što je pre svega toga bila jedna lepotica, jedna prelepa nimfa koju je silovao Posejdon, i to brutalno, u hramu Atine. Onda je ona nakon toga postala čudovište i jednostavno na glavi su joj se pojavili zmije umesto kose. I tako se kaže, ko nju pogleda u oči, pretvori se u kamen, znači niko nije mogao da je ubije, jer je ona bilo dovoljno da vam se sretnu pogledi da se pretvorite u kamen. Persej dobija zadatak da ubije meduzu. Ubio je tako što se s njom borio gledajući u štit koji mu je služio kao ogledalo kako je ne bi pogledao lično u oči, i u jednom momentu on uspeva da je ubije, odseca u glavu. Ona u momentu odsecanja zapravo glave baca kletu i proklinje ceo muški rod, ili jedan silovo, drugi je ubio i na tako brutalan način. I ta zvezda je jako povezana sa tom nekom ženskom nesrećom, ženskom nekom patnjom, brutalnošću prema ženama, nesrećnim ljubavima, prokletstvima kojima se vuku loše i teškoj karmi, vezana za ljubav, na emotivni život, uvek je vezana za sukobe, svađe, konflikte, ratove između polova, tako da je ta zvezda, da kažem, negde vrlo problematična, a Venera kao planeta ljubavi, to sam već rekao na početku, odnosa, braka, veza i svega ostalog, nalazi se tačno na kapu Talgolu sve do 9. do otprilike 8. možda pred kraj dana, ali 9. je već u blizancima i menja se njena priča. Znači, u narednih 5-6 dana, koliko će Venera da boravi ovde, obratite pažnju na odnose, naročito kažem ukoliko su problematični. Ako me pitate na koje se znakove ove odnosi, nije to previše definisano koji će znakovi biti. Svi oni koji u ovoj fazi imaju loše tranzite, mogu biti bilo koji znakovi, ali ako bi izdvojili neke znake ili podznake, to su definitivno fiksni znaci. Znači, fiksni znaci su bik, lav, vodolja i škorpija. Oni se nalaze u neprijateljstvu sa svim ovim planetama, odnosno sa ovim zvezdama, jer se sve dešava na kraju bika. Možda su bikovi negde najosjetljiviji na ovaj tranzit, ali u svakom slučaju svi obratite pažnju ukoliko postoji bilo kakva osnova za sukobe, konflikte, nezadovoljstvo ili bilo koji loš emotivni doživljaj. U ekstremnim slučajima ovo su razvodi, raskidi veza, ovo su veliki sukobi, ovo mogu da budu
čak i dramatični konflikti, fizički obračuni, pa čak i silovanje. Ne zaboravite da je Meduzu silovao Poseidon i da na taj način kreće čitava ova priča negativno da se odmotava. Tako da je slika nasilja nad ženama na suptilnom ili na nekom grubom planu u ovom vremenskom periodu mnogo otvorenija i obratite pažnje na sve ono gde biste vi, naročito žene, mogle da budete izložene nasilju, iako se ovo odnosi u suštini na muškarce, mada su žene u tom nekom smislu nasilja ugroženije, naročito one koji u svom horoskopu imaju recimo aspekte za grubost u odnosima, recimo sa muškarcima, ili aspekte za silovanje, ili aspekte za bilo kakve grubosti koje bi mogli da prežive. I to su naročito one osobe koje u svom horoskopu imaju recimo Veneru u lošem aspektu, naročito sa Plutonom, sa Marsom, pa čak i sa Saturnom. Mesec takođe, konjunkcija Mars, mesec na ascendent, odnosno Mars na ascendentu, Mars kvadrat mesec, Mars konjunkcija mesec i tako dalje. Ima tu puno elemenata gde bismo potencijalno mogli da vidimo neko nasilje u horoskopu, pa jednostavno ako znate da imate takve elemente, budite naravno malo obazrivije i naročito se recimo ovo može da se odnose na one osobe koje tek ulaze u neku vezu. Znači, da ne kažem da bi otprilike zabranio da se u periodu tranzita Venere preko kapital gola opšte ulaze u veze, sklapaju brakovi ili se neke, kako se to zove, veritbe obavljaju i tako dalje, jer je to siguran pokazatelj, siguran znak da taj odnos, to partnerstvo, taj brak ne samo da neće da uspe, nego može da se završi na najdramatičniji neki način. Znači, izbegavajte ovaj period za tako neke stvari, zato što je to jedan od loših perioda za odnose. Dakle, ako upoznate neku baš osobu u ovom vremenskom periodu tokom tranzita Venere preko kapital gola, gledajte na neki način da odložite neki početak, sastanak, izlazak ili prvi neki ozbiljniji susret, makar tamo do 9. Mada i posle toga, ajde, vidjet ćemo još, ima nekih pokazatelja, ali ajde, makar negde, sad ćemo da vidimo gde će mesec biti 9. Mesec će biti na kapital golu, tačno 11. maja, znači do 9. je tu Venera, a odmah zatim dolazi mesec koji opet predstavlja emocije, opet ženski princip, opet su žene tu ugroženije, ženska priča je problematičnija, mesec je simbol porodice, pa je to dan, recimo tu 11. Kada je ugrožen taj aspekt porodice, emocije žene, pa to takođe može da bude osetljiv dan. E sad, nakon toga može polako da se odahne i Venera i Mesec se polako izlaze iz bika, ulaze negde u znak blizanaca. Mesec već je 12. u blizancima, Venera je već u tom periodu gotovo već na 4. stepenu. Znači, samo ovi periodi od danas 4. pa do 9. a onda 11. će i mesec da tranzitira preko ove zvezde i tu su ti problematični elementi. Pa jednostavno obratite malo pažnje šta se u vašem životu dešava, ko vam se pojavljuje tada u život, koga upoznajte, koga srećete, ne samo kad su odnosi emotivni u pitanju, gledajte uopšte je to period jedan koji nagoveštava neko neprijateljstvo i neke negativne elemente koji mogu da se uključe u vaš život. A naročito, naravno, novi odnosi, nova poznanstva, nove ljubavi, nove avanture, izbegavajte ih u ovom vremenskom periodu, jer se neće dobro završiti, a vi koji imate već neke probleme, izbegavajte konflikt i pokušajte da sačuvate vaš odnos ukoliko je on vredan, ukoliko mislite da nije. Naravno da je ovaj vremenski period za raskide, prekide, završetke, ne da kažem dobar, nego nagoveštava takve stvari, jer će se mnogi u ovom vremenskom periodu, da kažem, i prekinuti odnos ili će biti vrlo u konfliktnim nekim
problematičnim situacijama i još jednom oprez od bilo kakvog oblika nasilja, jer su Venera i Mesec nagoveštaji nasilja nad ženama, suptilno ili grubo, jednostavno obratite pažnju i ne ulazite u konflikte ili u izazovne sukobe, odnosno odnose, jer zaista može da bude problematično. E sad, šta se dešava dalje? Prošla je Venera, prošla je mesec, ali već od 13. maja, 14. a naročito 15. sunce dolazi na ovu zvezdu Caput Algol i tu će da provede negde od recimo 14. 15. maja pa recimo sve negde do 20. maja kada ili 20. 5. 20. svibnja kada polako ulazi u znak blizance, i to je, da kaže, vremenski period kad onako malo ova tenzija negde pada. Šta je sunce preko Caput Algola, preko ove zvezde? Sunce je muški princip, vlada između ostalog muškarcima, vlada oženjenim muškarcima, ali generalno je simbol muškarac. U ovom periodu mogu da budu ugroženi i muškarci u odnosima, a jednostavno mogu da budu ugrožene žene tako što su ugroženi njihovi muškarci na bilo koji način, pa je ovaj tranzit problematičan opet za odnose, zato što svi smo mi tu povezani preko Sunca, Meseca i Venere, tako da kad god nešto tranzitira preko Caput Algola, treba malo obratiti pažnju na ono što se dešava, zato što su to aspekti koji su osetljivi. Šta imamo još u ovom vremenskom periodu? Znači, sunce će ući u blizance 20. maja i polako su pre njega ušli tu Merkur, ušla je Venera i mi polako imamo jedan povoljniji period jer svi oni prave odličan aspekt prvo sa Saturnom u Vodoliji, sa Jupiterom već ne, Jupiter je ušao u ribe, znači prave dobar aspekt sa Saturnom, tako da tu dolazi do jednog mirnijeg i skladnijeg jednog, da kažem, elementa koji nagoveštava mir i harmoniju u svim ovim odnosima, znači da se do 20. maja negde, ja sam eto gledao možda do kraja meseca, ali evo do 20. maja ta situacija se negde polako popravlja, znači ako izgurate bilo šta do 20. maja, prošli smo celu jednu, da kažem, ovu priču od narednih, koliko je to, malo više od dve nedelje, koja će biti problematična po ovom pitanju. Situacija se, da kažem, negde polako opušta, ali ne zaboravite da sve ovo što se bude dešavalo tokom maja, odnosno dobrim delom juna, naročito recimo u periodu negde od 15. do 20. maja, Venera kao planeta ljubavi tranzitira preko severnog mesečevog čvora, odnosno Rahua, koji je povezan sa karmom, sa nekim konkretnim i predodređenim susretima, sa osobama s kojima ste bili u ljubavnim odnosima u nekim prethodnim životima i eto vremenskom perioda kada može da se pojavi neki sudbinski događaj, sudbinska ili karmička neka ljubav. Naravno, tu je treba biti oprezan. Kada su karmičke ljubavi u pitanju, one su vrlo interesantne, privlačne, emotivne, strastvene, patološke, ali uvek negde i problematične, jer ne znamo kakvu karmu nosimo s kojom osobom iz prethodnog života, dok ne uradimo eventualno uporedni karmički horoskop i tu otkrijemo zašto se koji kad pojavljuje i zašto ulazi u naš život i šta mi negde iz toga treba da naučimo. Mars je negde na sredini raka, eto za kardinalne znake možda malo izazova, sve negde dok će da vidimo Mars biti u raku, pa negde do, boga mi, početka juna, do 11. juna imamo tranzit Marsa kroz znak raka, zapamtite da je tu Mars u znaku svog pada, vrlo osetljiv, vrlo burno, emotivno reaguje, pa svi kardinalni znaci, rak, ovan, vaga, jarac,
mogu u ovom vremenskom periodu da imaju malo više emotivnih problema, sukoba, svađa, konflikta, razdražljivosti i, boga mi, možda i nekih dramatičnih problema, ukoliko njihov lični horoskop takođe to ukaže, ali to su nede znaci koji po svojoj prirodi u ovom vremenskom periodu moraju da budu negde malo oprezniji kada su ti odnosi u pitanju. Sve vreme će na nebu biti Saturn u kvadratu sa Uranom, preko Vodolije i Bika, i to se odnosi uglavnom na početak druge dekade fiksnih znakova, znači Bik, Lav, Ovan i Bik, Lav, Škorpija i Vodolija. Pa obratite malo pažnju i vi u ovoj nekoj fazi, jer ovo mogu da budu prelomne tačke u vašim životima, neko sazrevanje, kao i preispitivanje. Ako bi ove planete pale u vašu sedmu kuću, Saturn ili Uran, znači ako ste poznak Škorpija, ako ste poznak Lav, to mogu da budu i jaki aspekti, pokazatelji za prekid, razvod ili raskid, tako da na te stvari malo obratite više pažnje. Tranzit južnog čvora, odnosno Ketoa kroz Strelca, još dugo, tako da Strelčevi će imati dosta karmičkih iskušenja, naročito kada su u pitanju odnosi, prispitajte odnos u kojem se nalazite ili odnos u koji ulazite, jer ovo je vremenski period kada odnos sazreva i prekida se ili se ulazi u, da kažem, zajednicu ili brak ako već u njemu niste, ali ako jeste i on sazreva na jednom nivou, tako da će svakako doći do nekog preispitivanja kada je to u pitanju. Jupiter inače ulazi u Ribe, vrlo, vrlo brzo, da kažem da je on tu već negde od, već samo da vidimo, on je da već je u znaku Riba, sad ću vam reći koji to period znači, boga mi negde od 14. maja, neke srećne okolnosti za Ribe, pa i za Škorpije na neki način, jer ovaj, on šalje dobre elemente iz Riba na znak Raka, na znak Škorpije, iako je Rak malo ugrožen tim Marsom, onda će mu Jupiter pomoći, iako je Škorpija ugrožena Saturnom iz Vodolije, opet će Jupiter pomoći, tako da šta god da se dešava ovim znacima, to jest znakovima, Jupiter stiže kao pomoć svim vodenim znacima Ribe, Škorpije i Rak, tako da bez obzira na neke problematične faze u bilo kom segmentu života, ne odnosi se ovo samo na emotivni život, negde dolazi pomoć, zaštita i neki čuvar koji vas negde čuva, štiti i u poslednjem momentu, možda kad se najmanje nadate, doći će do neke pomoći, podrške i ono što će vam baš trebati u određenom trenutku. Eto, to su ti neki tranziti u narednom nekom vremenskom periodu. Nisam hteo nešto previše dublje da ulazimo u neke druge stvari. Više mi je bilo onako, što se kaže, eto, neka želja da malo ove dane, kad je ovaj kaput algol aktiviran na nebu Venerom, Mesecom pa Suncem, da malo kažem nešto o tome, naročito u narednih dve nedelje, koliko će taj tranzit da bude aktivan, pa eto, vi malo razmislite o svemu tome, ako imate neke probleme ili ih rešavajte, jer ovo ne može da se gura, ne može da trpi guranje po tepih, neke stvari moraju, što se kaže, da izađu na videlo i da dođe do nekog novog sazrevanja vaše ličnosti, kažem, naročito kada su emotivni odnosi u pitanju. Toliko od mene za sad, puno pozdrava i vidimo se vrlo brzo u novom videu.